čestitamo ti na lepim uspesima koje si postigao ovog proleća. Na tri turnira baš jaka, prve kategorije, osvojio si, igrao si u finalu, osvojio drugo mesto i bila je velika borba u skoro svim mečevima. Da li si zadovoljan tim rezultatima? Jesam, žao mi je što nisam osvojio prvo mesto, ali borio sam se i mislim da će ići ka bolje. Zadovoljan sam rezultatima. A kakvi su ti planovi u sledećem periodu? Šta, znamo da sad ideš u Suboticu na Memorial Kukarasa. I koje još turnire planiraš da igraš? Pa igraću državno prvenstvo i sigurno Čačak, eto. U junu. To je sigurno. I Zlatibor bi trebalo da igraš. Reci mi ovde, je li imaš drugare sa kojima sparinguješ? Sa kim najčešće ovde igraš u drilu? Pa Ilija Zoroja, Dimitrije Kocić, Todorović Konstantin, tako, mislim, Luka Kalenic, Aleksandar Balj. Dobro, želimo ti sreću na svim tim turnirima.